Bla. Zdrav, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Ja imam jedan problem. Nekako nam je život uvek od nekih problema. Ali kao što ste videli po naslovu ovog videa, u pitanju je jedna opasna banda. I upravo vam predstavljam tu opasnu bandu. Šta se dešava? Ja nije prvi put da imam u životu kokoške i volim da imam kokoške i to mi je onako i najlakše da se počne, znači kad krećete neko svoje seosko domaćinstvo ili nešto, uvek je najlakše krenuti sa kukama, a odmah imate proizvod, tu su jaja, jaja ima hvala Bogu dosta i za podeliti i čak i za prodati. Ali sad mene muči jedna stvar, kao što vidite, ovog puta su oni svi ovde ispred kokošinca u njihovom dvorištu i ne šetaju po mom dvorištu. A postoji razlog za to. Naime, ja sam sa prvi put imam ove kao neke rasne piliće, to jest kokoške, to jest mislila sam da su kokoške, ali od pet komada četiri su petlovi i jedna je kuka. E sad ja sam pokušala da prodam te petlove, jer stvarno nema potrebe da imam četiri petla, nema potrebe ni jednog da bi imali jaja, ali lijepo je, malo nek kukurikne tu, nek bude gazda. Međutim, šta se dešava? Ne znam da li je to zbog toga što je njih četvorica, ili zbog toga što je to tako neka rasa. Znači, oni su postali agresivni. Ja sad njih ne mogu da pustim, ne mogu ni kukice da pustim, zato što prave haos. Kakav haos prave? Napadaju. Prvo je počelo sa kučićima, onim mojim kerovima, mačkama, između sebe i da ne govorim. Sad se prave fini. Ali u poslednji nedelju dana ja imam problem. Zato što su počeli da napadaju mene. I prvo je to bilo neko kljucanje onako u nogu. I onda ja kao sad kad treba da idem po jaja ili nešto, ja moram da nosim štapić, pa ja to štapićom teram. Međutim, sad je dotle došlo da ni štapić ne pomaže. Nego ja kako njih štapićem, oni na mene skaču. I baš sam se jedno dva puta osjećala onako ugroženo. Mislim, smiješno reći, ali onaj... Nisam doživjela nikad tako, imala sam prije petlove sve, nisam doživjela takvu agresiju. Doduše moram da vam kažem da i ove iznošene kokoške, da li su one glupave, ili su isfrustrirane, ili ne znam nija šta im je. Uglavnom one ne znaju da se ponašaju, znači one... Dobro je, kazao si šta si imao. One, ove... kao iznošene kokoške, one ni ne spavaju na onom drvetu kao normalne kokoške, ne penju se, niti nose jaja na jednom. Sabotira mi film. One tako idu vam po dvorištu i samo snela jaje. I sad ako je na betonu, onda znate šta se dešava. Nasilni prikid. I one hoće i kerove da napadaju, uopšte ih to ne zanima. Čak mogu reći da skerovi ne plaše njih. Međutim, šta me ne plaše? Ovi petlovi, oni su sad veliki. I šta da ja radim s njima? Vidite kako se to takmiči, ko će jače. Znači, on se zatrči sa pola dvorišta i onako baš kidiše na mene. I onda ja bežim. Sramota, kasnije sam došla u situaciju da ja bežim po dvorištu od petla. Tako da, sad ovaj video pravim zato što ima tu pametni ljudi među vama i znači neko da me posavetuje šta i kako, jer ja stvarno nisam nikad bila u ovoj situaciji. Šta ću sa tim petlovima? Da kupi niko neće, nikom ne trebaju. Znači, jedina opcija je da završu paprikašu ili neko supi. A svega, nerviraju me isto što se deru svi četvoro, ali ajde, to mi nije, to mi je nekako prirodno. Stvarno mi je problem, to ugrožava
bezbednost svih nas ovde. Provela sam čak jedno 15 minuta juče u kukušincu, jer ova vrata su dosta niska i ja moram da se sagnem kad izlazim. I znači on je stao na vrata i ja nosim jaja i stao i gledamo se. I ja mislim, stao će me kljucnuti. Gotovo, ako me kljucne u oko, završila sam. Pa, mislim, svašta nešto razmišlja, stvarno. Stvarno su mi strašni, nešto mi nije uopšte prijatno. A lepo izgledaju ovako, baš su. I slatki su mekani. I sad se mi posekla ja krila da ne lete. Da ne lete. Znači, to, ajde, to sve nekako funkcioniše. Ali... Boš me sramota da kažem, ja se bojim petla. Boš se bojim. Ma, verovatno, jedan je malo mirniji, a ovi, ova trojica su nemoguća. S tim da je jedan od tih, od tri kolovođa i on je valjda glavni gazda i taj najviše tuče i napada. Ove, ne mogu sad da vam pokažem, dole me je bio iskljucao za nogu i prokrvario mi nogu skoro. Nije, ali imam krastu. Znači, šta raditi? Vidite vi koje probleme možete sve da imate iz ničega. Još hoću da vas pitam još jednu stvar. Sad ovde se ne znam da će se vidjeti, naravno da neće. Ušte, danas vrućina, sačuvaj Bože. Po ćoškovima, ne samo tu, oko prozora, svuda, na svakom ćošku, a da ne pričam u kući. Pa učine da Bog sačuva. E sad sam ja čula od mnogih drugih da isto imaju taj problem sa paučinom. Sad da vam ja kažem, ovde ima paučine, a na mom starom salašu nema. Kako je to moguće? Onda sam se raspitivala čime da tretiram te paukove. Znači, unutra, danas usisam, mislim, ja više usisam sa gore plafon nego dole. Dosta ćuti. Usisavam i danas i sutra bude okej, preko sutra već paukova i paučine. Znači, ova godina je katastrofalna. A s polja, ako se ne opaje jedan put, znači kao da niko ne živi, kao u kući strave i užasa diživane veštice, sama paučina. Isto tako ujutru kad ustanem, čim izađem napolje, odmah mi sve ono, sva se zalepi. Čak do toga da je mi je auto pun paučine. Ja ne znam, neki su rekli, kad sam se raspitivala kao, spotopi se Nana, jer oni kao paučina vole pepermint, pa spotopi Nana, pa se s tim prska. Ali di da prskam unutra kad su mi bili plafoni sve mi pozeleni. Tako da, sprej za muve i one sprej ne pomaže. Jedino znači svaki dva dana usijavati. Ako imate i tu neki predlog, isto mi napišite i napišite mi ili imate problem s paucima. A za sad mi je veći problem s petlovima. Znači, molim za rešenje za petlove i za paukove. Toliko za sad od mene, pa se vidimo drugi put. Zdravo, vrućina danas. Puno vas hvalim i pozdravljam. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.